U studiju mi se priključila profesorka doktorka Marija Đorić sa Fakulteta političkih nauka. Hvala vam. Nije sa Fakulteta političkih nauka, ali to je sada nebitno. Ja se izvinjavam, zaista. Dakle, vanredna je situacija. Evo, imali smo prilike da čujemo i da vidimo. Pre nekoliko trenutaka smo dobili informaciju da je ministar unutrašnjih poslova čitav ovaj slučaj okarakterisao kao teroristički napad. S obzirom da ste veliki stručnjak upravo za ovu oblast, kako biste okarakterisali ovo još jedno masovno ubistvo poslednja dva dana? Postoje nekoliko odrednica. Ono što je svakako sigurno, dakle, imamo jednu masovnu pucnjavu. To je ono što, nažalost, u Americi definišu kao mass shooting, gde imate da je povređeno u pucnjavi na isto mesto, isto vreme, tri ili više, da kažemo, osoba, negde se to kvalifikuje kao četiri. Zatim, ovo je svakako čin ekstremizma, ekstremističkog ponašanja, zato što prevazilazi okvire normalnog prihvaćenog. Da bi nešto bilo terorizam, trebalo bi da ima politički motiv, politički cilj i političke posledice. Međutim, s obzirom da je vanredno stanje, kao što ste rekli, da mi ne znamo mnogo, ni vi ni ja, o ovoj situaciji, sigurno sam da ministar bolje je informisan od nas, možda on ima neke dodatne informacije, ali da bi nešto bilo terorizam, mora da ima politički motiv. Ja za sada ne znam koji je bio motiv ovog čoveka, ali ono što sigurno mogu reći kao neko ko se bavi ovim fenomenima, što nije pozitivno da vam kažem, jeste da je ovo pre svega jedan domino efekat. Dakle, ovo je svakako na neki način bilo inspirisano onim što je dečak pre dva dana uradio u osnovnoj školi Ribnikar. E to svojstveno ovakvim situacijama? Jeste. Mnogi kažu Pandorina kutija jeste. Kada se Pandorina otvori. Pandorina kutija je otvorena. Ono što je iskustvo pokazalo iz sveta, jer na svu sreću mi nismo imali ovakve oblike nasilja, bar među mladim i među decom. Dakle, ono što je svojstveno jeste da kada se jedno uradi ovakav incident, dakle ovakvo brutalno nasilje, onda to može inspirisati druge ljude. Uglavnom će to biti ljudi koji su mentalno labilni ili sa nekim psihičkim poremećajima i kada govorimo o ovakvoj reakciji, ja moram da kažem da, nažalost, možemo očekivati slične događaje i kod nas u zemlji, ali i u regionu. Vi vidite već reakcije na društvenim mrežama. Kako objašnjavate reakcije na društvenim mrežama koje su nas sve zaprepastile, gde se glorifikuje napadač i gde se pruža podrška njemu? To samo govori da ta deca, ti mladi ljudi koji zapravo se oduševljavaju ovakvim nasilnim činom, nemaju empatije, da nisu svesni. I ono što bi trebalo raditi sa njima, ja moram da kažem i nešto što bi moralo da se uredi u nekom što skorijem roku, a to je da svaku osobu koja je na društvenoj mreži podržavala na neki način ovakve vrste bestijalnih ubistava, jer ovo je zaista jedna nacionalna tragedija, Nevena. Ovo je poraz svih nas. Dakle, sve te mlade osobe bi moralo da se sa njima razgovara, da tim stručnjaka razgovara, da im objasni da to nije normalno, da se probudi empatija. Da. Mi se svi pitamo, mi nemamo empatije. Da li ima empatije kada nema. Gledamo na TikToku nema. Te mlade koji daju podršku, način na koji oni govore o ovoj tragediji, način na koji oni govore o svojim vršnjacima, zaista je poražavajući. Poražavajući je za ali sve nas. U sistemskom smislu, dakle, oni ne podležu krivičnoj odgovornosti. Tako je, zakon je ali tako. Ali ko sada treba da porazgovara sa tim mladima. Kad naletimo na neko dete koje snima video gde podržava maloletnika KK, ko onda treba da pozove to dete, da porazgovara s tim roditeljima? Prvo, svi moramo da budemo odgovorni. Ovo zahteva celokupni društveni pristup što se zove Whole of Society u istraživanjima. Dakle, svako ko vidi neko ponašanje koje je neobičajno, koje može da šteti zajednici, on bi takvu treba da imamo kulturu, da prijavimo. E sada, kome prijaviti? Moraju da postoje određeni telefoni na koje ćete se javiti. Ja se nadam da će naša država to organizovati. Neke SOS telefone, znate, za vršnjačko nasilje. Raditi jeste stvoriti timove stručnjaka u školama koji će, kada identifikuju tu vrstu toksičnog ponašanja ili na mrežama, organizovati sastanke sa tim detetom. Evo kako radi u skandinavskim zemljama. Oni dva ili tri puta nedeljno, kada vide ovakve probleme, kada identifikuje učiteljica, profesor, drugari, ako to prijave, onda tim stručnjaka, psihologa, psihijatara, drugara, zatim ljudi koji su bliski toj deci, se organizuju i pitaju šta je tvoj problem, šta te izazvalo. Dakle, širi se jedna empatija. Učestvuju možda i dežurni policajci, zavisi od sistema. Da vam kažem, ako mi, ovo je za nas novo,
i mi moramo da potražimo pomoć nekih prethodnih iskustava i da prilagodimo našim potrebama. Recimo, u Norveškoj je bilo vršnjačko nasilje, jer ovdje imamo mnogo vršnjačkog nasilja koje je rezultiralo verovatno nekim posljedicama. A dobri poznavaoci kažu, kada smo imali sve te slučajeve, dakle, da smo mi imali znake koji su ukazivali da će ovako nešto da... Koji su znaci bili? Šta je to što možda laici, možda oni koji bi trebalo nisu reagovali, a vi dobri poznavaoci, slika vam je bila jasna? Problem. Prvo, mi moramo da edukujemo ljude koji rade sa mladim ljudima. Dakle, u školama, od one servirke u kuhinji, preko čistačice, do učiteljice, deca moraju da bude edukovana, direktor mora da bude edukovan, šta je to vršnjačko nasilje. Dakle, ono što je svojstveno našoj sredini, ja sad moram da kažem nešto što nije možda popularno, jeste da guramo pod tepih stvari. Mi ne možemo da okrećemo glavu kada se nekome desi određeno nasilje da kažemo nije to moja stvar. To je stvar koja se tiče svih nas. Inače ćemo imati ovakve pucnjive koje su svojstvene Americi i moram da kažem, ovo jeste jedna pojava koja dolazi sa zapada, ali znate, nama, što mi ne usvojimo od zapada neke, recimo, dobre stvari, recimo radnu etiku ili neke stvari koje zaista jesu tamo kod njih dobre. Dakle, ovo nije samo zapad, mi smo kao društvo mnogo degradirani u moralnom smislu reči. Mi smo odrasli krivi za društvo koje smo ostavili ovakvo toksično našim mladima, jer odrasli moraju da stvore sigurno okruženje za decu. A kako smo mi okruženje stvorili? Dakle, imate narativ u medijima, u svakodnevnom životu, glorifikuje se pogrešan sistem vrednosti, a da vam kažem nešto o reality show programima koji propagiraju pornografiju, nasilje, ja ne kažem da su oni doveli do ovakvog vrsta ponašanja, ali sigurno reality show programi, koji su jedno medijsko smeće, ne mogu da afirmativno deluju ni na vas, ni na mene kao izgrađene ličnosti. Sigurno se loše osjećate kada dva minute dok menjate kanal, čujete to, a kamoli na decu, jer je to normalizacija. Krajnje je vreme da se nešto uradi. Dakle, moramo da radimo mnogo na prevenciji. Sada je najbitnije da se ovi izgrednik uhvati. Ja sam sigurna, naši specijalci, ovi pripadnici specijalnih jedinica, imaju iskustva sa tim i verujem da će to uraditi dobro. 600 je trenutno na terenu. Jeste, i to je, dakle, ono što je jedna brza efektna akcija, što se očekuje. Međutim, dajte da se ne završi samo na rešavanju posledica. Ja apelujem na sve ljude, nije bitno sad ko je kriv, ali moramo da kažemo da ne možemo da govorimo da smo svi savršeni i da niko nije kriv. Svako treba da snosi deo svoje odgovornosti. Međutim, treba pomoći omladini, treba im dati nove uzore, ali pre svega treba napraviti timove koji će biti sposobni da identifikuju nasilje u školama, da vam kažem, ne samo nasilje među đacima, nasilje prema profesorima. Institucija profesora je degradirana. Ja zaista želim da znam šta se desilo sa onim maloletnim delinkventima koji su izmakli profesorki iz stolicu. Pa ono je nedopustivo. Dakle, ne može ni mama, ni tata, ni bilo kakva veza da amnestira tu decu. Jer od nasilnika u školi mi pravimo nasilnike u životu, pravimo sutra nasilnog rukovodioca, nasilnog supružnika ili da govorim u ženskom rodu, jer nasilje ne bira ni polni rod. I, dakle, moramo da uzmemo neke primjere iz sveta. U Norveškoj postoji program prevencije koji je napravio Dan Olvojus još 70-ih, 80-ih godina, gde imate određene faze kako se identifikuje nešto, kako razgovarate sa decom. Dakle, morate da pratite ponašanje dece. Deca su naša budućnost, to je naša stvar, jer upravo mi smo ih napravili onakvim kakvi jesu. Šta nam govori iskustvo iz drugih zemalja? Ono što je rekao ministar prosvete, kažu ovo je zapadni uticaj. U ovakvim situacijama i da li mislite da je država adekvatno reagovala? Vidjet ćemo kakve će reakcija biti posle ovog današnjeg masakra. Dakle, ovo su dva poziva i crvene lampice. Da vam kažem, ovo je domino efekat. Ovo je nešto što se očekivalo. Država je sada spremna, svi smo prenapregnuti. Kada je reč o ovim događajima, država je uradila sve što može da se uradi. Međutim, dajte da radimo malo na prevenciji. Mi smo mogli mnogo toga da uradimo. Ali da li su sada, evo, juče je vlada usvojila mere, da li su one dovoljne da bi se u buduće prevencija sprovodila? Da li su dovoljne? Nisu dovoljne, može mnogo toga da se uradi. Ja sam neko ko uvek smatra da treba raditi mnogo više na prevenciji. Prvo, ova država treba da okupi tim stručnjaka, multiresorni tim iz različitih oblasti, da vidimo prvo koje su naše nedostaci, koji su naši propusti i da skrenem pažnju, da vam kažem na jednu vrlo bitnu stvar koja se našoj deci dešava po školama. To je vršnjačko nasilje na koje se ne reaguje, jer se dakle, problemi guraju po tepih. Imate masu roditelja koji ne znaju šta da rade sa detetom koje je žrtva nasilja, jer ga neki siledžija zlostavlja. Iz nekih razloga učiteljica, profesor, direktor ne reaguju.
ili nisu u mogućnosti da reaguju i onda se dobro dete prebacuje u neko drugo odeljenje, a nasilnik ostaje da teroriše. Dakle, nasilje ne sme da bude normalizacija našeg vrednosnog sistema i ne sme da bude normalan način komunikacije. Mi moramo da osudimo nasilje, ali da vam kažem, tu vidim i ulogu medija da se naprave neki afirmativni programi, da se pomogne deci, da se pokaže šta je dobro, a šta nije. Prosto da se napravi taj jedan reset. Da vam kažem, Nevena, ovo je poslednji moment da mi kao društvo, ovo je izgubljena bitka, ali nije izgubljen rat, ja se nadam, ovo je poslednji moment da mi kao društvo kažemo da mi zaslužujemo jednu bolju, sigurniju sredinu, mi moramo da pomognemo našoj deci, da eliminišemo sve one potencijalne generatore ekstremističkog i nasilnog ponašanja. Izbaciti reality show programe, voditi računa kako se izveštava o ovakvim nesrećama, dakle, ne popularizovati nasilje. Što je bilo problematično poslednjih dana i malo pre kada kažete da je ovakvim situacijama svojstven domino efekat i da praktično, da na primjer, današnjih napadača je motivisalo ono što je imao prilike da vidi. Koji to okidači koje on čuje u medijima mogu da budu pa da njega okuraže za ovako? Prvo, stvara se sindrom antiheroja. Dakle, onaj koji je, kako klinci kažu, imao petlje da to uradi, on postaje neka vrsta antiheroja. I između ostalog, deca žive u tom svetu društvenih mreža gde je jako bitno da budete popularni. Nije bitno kako ste popularni, znate. Najlakše je biti popularan na negativan način. Između ostalog, to je jedno ohrabrenje za sve one koji su možda imali te ideje, a nisu imali smelosti da ih urade. I naravno, moram da skrenem pažnju da mi ovde čekamo sada izveštaje stručnjaka lekara, ali najverovatnije govorimo o osobama koje imaju određenu vrstu mentalnog poremećaja. Dakle, to je jako bitno imati u vidu. Inače, u adolescentskom periodu upravo na površinu izlazi negde oko 60-70% tih mentalnih poremećaja na videlo i manifestuje se. Tako da duše dece su vrlo osetljive. Dakle, moramo voditi računa, gledati njihove promene u ponašanju. Nije odgovorna samo porodica. Jer postoji jedan veliki uticaj, recimo, školskog sistema, uticaj vršnjaka. Roditelji su tu često nemoćni. Ali, naravno, postoji sijaset tih faktora koji utiče na to da naša deca skliznu na taj put nasilja. Znate, od 90. godine urušava se naš moralno-vrednostni sistem. Mi moramo nešto da preduzmemo. Dakle, ne mogu više kriminalci, ne mogu prostitutke, ne mogu sileđije da budu neki ljudi koji su frajeri, koji su popularni, kako kažu deca. Poželjni model ponašanja. Ne može da bude kriminal način života, ne mogu huligani da nam regrutuju decu u školskim dvorištima, jer regrutacija za huliganske grupe, ne navijačke, kažem, huliganske grupe kreće u školskim dvorištima. To je lokalna priča gde bukvalno vrbaju decu za trgovinu narkoticima. Postoji način regrutacije, dakle, da im daju skutere, pa nakon toga za raznošenje droge, pa nakon toga daju skutere kao poklane. To je jedan od načina regrutacije. Dakle, mi moramo da se bavimo našom decom. Ko je sada tu najmoćniji da reaguje? Naravno, država i njene institucije. Država ima najveću moć i zato je potrebno, ali ne mogu ni komšije, ne mogu ni učitelji, ne mogu ni mediji, ne mogu ni ja kao profesor da okrećem glavu. Svi moramo prvo da budemo upoznati šta je to nasilje, šta je to recimo vršnjačko nasilje, šta nije normalnost u ponašanju, da znamo kome da prijavimo. Dakle, praviti protokole. Praviti protokole i ono što ja zaista glasam da se vrati, to je ta obuka za krizne situacije. Mi moramo da znamo. Je li ona izostala ovde? Šta možete da vidite, evo, dakle, u onom slučaju u sredu, dakle, u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i ovoga jutra u Mladenovcu? Je li imate utisak da službe na adekvatan, na najbrži mogući način reaguju? Evo, ono što za sada imamo kao informaciju, dakle, ministar Gašić je rekao da je ovo ocenio kao teroristički napad, nemamo ništa posle toga. Ono što znamo, da 600 pripadnika obilazi vikendicu po vikendicu, znamo detalje da je iskoristio automatsku pušku. Dakle, na koji način bi trebalo da bude obaveštena javnost? Jer smo u sredu imali tu situaciju da se dosta spekulisali, dosta dugo se spekulisali, dosta lažnih informacija. Dosta se išlo na senzacionalizam. Naravno, vrlo je bitno šta će zvaničnici. A jel se stvara prostor i stvara klima za senzacionalizam ukoliko čekamo dugo
zvaničnu izjavu? Pa znate šta je potrebno kod zvaničnih izjava? Što ipak ljudi iz državnih institucija moraju da provere koji je motiv, šta se desilo i da sa proverenim informacijama izađu. Ja mislim da su oni brzo reagovali kada je reč o ovoj osnovnoj školi. Isto sada imamo jednu brzu reakciju. Ali da li javnost mora da bude smirena? Evo, mi govorimo o tri sela, Dubona, Malo Orašje i Šepšin. I zamislite ljude koji su se ovoga jutra probudili, koji su noćas čuli. Oni ne znaju šta se dešava. Ovo je jedan kolektivni nacionalni šok. Mi smo svi u šoku, kao što vidite. Ja sam, recimo, prekjuče bila tužna, pa juče besna. Danas već dolazim u neko stanje normalnosti. Hajde da rešimo problem. Vrlo je bitno kako se izveštava nečemu, vrlo je bitno kako se saopštava informacije, koje informacije dolaze u javnost. Opet moram da kažem, svi smo malo u šoku, svi smo malo zbunjeni, možda se i prave neke greške, ali najbitnije je da radimo na našoj bezbednosti. Edukovati ljude. U ovakvim situacijama, ako dođe bilo do terorističkog napada, bilo do ovih masovnih pucnjeva, ali gde vam je ugrožen život, su je tri stvari koje kao individua možete da uradite. Prva je da bežite, druga je ako ne možete da bežite, da se sakrijete i treća je kada prođe opasnost da zovete nadležne organe, odnosno policiju. To je jedino što pojedinac može da uradi. Profesor Đorđić, zamolit ću vas da ostanete sa nama u studiju. Tokom čitavog jutra ćemo analizirati sve ono što se dešava u Mladenovcu, kao što ste imali prilike da vidite. Dakle, u selima Šepšin, Malo Orašje i Dubona, naše reporterke nam donose detalje. Govorimo evo o mladima. Pre tri dana je bio napadač 13 godina, sada ima 21, ali tu isto možemo da govorimo o mladima. Otkud to? Pa, mladi su slika svih nas. Mladi su najbolja slika našeg društva i mladi predstavljaju tragediju našeg moralno-vrednostnog sistema. Hteli mi to da priznamo ili ne, mi smo u jednom velikom problemu. Mentalno zdravlje nacije je u velikom problemu. Ja nisam psihijatar, nisam psiholog, ja sam politikolog i bavim se fenomenima ekstremizma, ali mogu sebi da dozvolim da dam tu kvalifikaciju na osnovu svega onoga što nam se desilo. Kad kažete ekstremizam, jel su ovo dva primera tog? Ovo je primer ekstremnog ponašanja, ali u suštini i u dubini tih događaja sigurno sam da se nalaze određeni mentalni poremeći, što će stručnjaci svakako nakon analize i posmatranja ovog dečaka i nadam se ovog izgrednika, kada ga budu uhvatili, analizirati. Opet imamo, vidite, i pitanje tog oružja. Ali ja mislim da je to tek posledica, jer znate, ako se setite pre mnogo godina i ako pogledate naše babe i dede, pa u svakoj kući je bila puška visela, je li tako? Pa da li su tada mladi ljudi uzimali i ubijali se? Dakle, mi živimo u jednoj klimi nasilja, što naravno nije samo naša regionalna i nacionalna klima, to je jedan svetski trend, ali moramo da gledamo da zaštitimo našu decu. Dakle, mi odrasli smo odgovorni za klimu bezbednosti koju stvaramo. Druga stvar koju bih voljela da istaknem, ono što sam mogla da čujem, pošto je vanredno stanje, jeste da je napadač u Mladenovcu koristio automatsku pušku, je li tako? Da. Dakle, to je sigurno oružje koje je nabavljeno na jedan ilegalan način, jer dozvolu za automatsko oružje, zna se ko može da ima, pripadnici vojske, policije, određenih specijalnih jedinica. Ono što su mediji preneli da postoje rodbinske veze sa nekim pripadnicima vojske u penziji. Pa možda je on zloupotrebio to svakako, da mu, sigurna sam, nije to dato na upotrebu. Je li to onda primjer ukoliko je zloupotrebljeno, ukoliko postoji u porodici? Je li to onda ponovo zloupotreba i neadekvatno držanje oružja? Mi moramo da imamo kulturu. Mi nemamo kulturu mnogo toga. Kultura je odnos prema nečemu ili nekome. Kako se odnosi između ostalog. Dakle, ta kultura oružja mora da bude drugačija. Drugo, ta mačo kultura gde se muško dete uči da puca dok nije prohodalo, mislim, razumete, i te neke stvari moraju isto da se dovedu u red. Dakle, pravila, pravila, pravila i odgovornost. Između ostalog, ono što podržavamo od mera koje je država predložila konkretno predsednika, to je ta pojačana kontrola oružja i zabrana da se izdaju dozvole, ali molim vas, bez izuzetaka, dakle, svako treba koje vlasnik oružja da bude proveren. Da li čuva na adekvatan način, da li čuva u odgovarajućoj kasi, da li je municija odvojena od pištolja. Dakle, moramo raditi na toj kulturi. Ono što je problem u mentalitetu srpskog naroda jeste da mi često prepuštamo sve slučaju. Ili kao neće valjda mene, neće nas, ili ako imamo sreće, neće nam se desiti ili hoće. Ne, sada moramo da radimo organizovano i vidimo da, nažalost, ovo nije samo urbani fenomen. E, to sam htjela da vas pitam. Dakle, pre dva dana govore o tome dečak iz ugledne porodice, dečak iz elitne škole, a sada imamo potpuno drugačiju sredinu. Dakle, obračun u ruralnoj sredini. Jel to znači da ni ruralna sredina nije pošteđena svih onih frustracija koje nosi grad? Dostupnost
medija, pre svega društvenih mreža, dostupnost tog nasilnog sadržaja, normalnost nasilja, sve je to uticalo da nasilje uđe u naše domove, da uđe u gradove, da uđe na sela, dakle da postoji jedan normalan način komunikacije. Nemojte zaboraviti da je nasilje jedna vrsta komunikativnog ponašanja. U nasilju vi uvek imate, dakle, subjekat nasilja, objekat nasilja i svakako određenu metu, odnosno targetiranu žrtvu. I poruka koja se naravno nasiljem prenosi. Treba izbegavati paniku, dakle, mi moramo sada da budemo prisebni, da gledamo kako da rešimo ovaj problem državne institucije, a pojedinci da ne paniče, da racionalizuju ovaj događaj. Kako da ne paniče, profesorka? Dakle, ono što panika je sada razumljivo. Da, razumljivo i ne želimo ni da je širimo. Ali na koji način da sada opušteno živimo ukoliko vidimo da je to moguće da se desi u školi, na školskom igralištu, u selu, u centru prestonice? Dakle, kako je moguće da nastavimo život normalno? Znate, kada sam kao student pre nekih 15 godina učestvovala na nekom istraživanju o bezbednosti u gradu Beograda, Beograd je bio jedan od najbezbednijih gradova na svetu. To su, dakle, govorili i stranci, to je bila njihova percepcija da se osjećaju sigurno, ne samo naši. Naravno da se promenilo. Promenilo se mnogo toga. Dakle, normalno je da ljudi budu traumatizovani, pogotovo oni koji su doživjeli nasilje, pogotovo ova jadna deca iz osnovne škole. Zato će morati neko sa njima da radi. Odrasli će morati da razgovaraju. Dakle, ne treba gurati pod tepih, da se objasni da je to problem, da postoji rešenje, da emocije kao što su strah, kao što su tuga, da su normalne, ali to ne smiju da budu autodestruktivne emocije. Mi moramo da se nosimo sa tim, život ide dalje i moramo da rešavamo problem. Dakle, ne samo posledice, nego uzroke. Ja zaista apelujem na institucije, na državu da napravimo neke programe, da napravimo protokole, da obrazujemo sve ljude. Već sam rekla, napomenuću, da stvorimo te SOS linije za prijavljivanje vršnjačkog nasilja. Znate šta se meni dešavalo? Ja sam dosta putovala, držala predavanja po svetu. Recimo, kada sam u nekim kampusima studentskim ulazila, u nekim zemljama u inostranstvu, namjerno neću da ih imenujem sada, nije bitno. Vi kada uđete u toalet, na primjer, ženski, imate na vratima gde piše broj telefona ako ste seksualno zlostavljani i da ne sme niko to vama da radi. Dakle, podrška sa svih strana. Razumete? I mi moramo da damo podršku preko medija, preko društvenih mreža, u školama i jednostavno da zajedničkim snagama se izborimo protiv ovog zla. Jer ovo jeste jedno veliko zlo. Ovo zlo nije došlo juče. Ovo zlo se sigurno gradilo nekih 3-4 decenije unazad. I ovo je jedan alarm da se osvestimo, da konačno shvatimo šta je pravi sistem vrednosti, da stavimo neke ljude kao uzore deci koji treba da budu. Dakle, neka im uzor bude Novak Đoković, profesor, roditelj, a ne neke, da vam kažem, starlete, neki kriminalci. Ta apologija kriminalaca u srpskom društvu, to mora da prestane. Deci mora da se objasni kako završavaju ti kriminalci. Dakle, ili su ubijeni ili trunu u zatvoru. Kriminal nije nešto što treba glorifikovati. Ali kako kada oni vide drugačiju sliku, kada vide tog istog kriminalca na naslovnoj strani, kada vide tog kriminalca u prime time, u udenom terminu? Kad je bilo hapšenje onog vođe huligana, čije ime neću ni da izgovaram, upravo da mu ne bi dala na značaju, jer oni svakako uživaju u tome i raste im ugled u tom huliganskom svetu. Ja sam govorila, nemojte toliko da govorite njegovo detinjstvo, šta je radio, detalje. Dakle, te ljude treba gurnuti u anonimnost, procesuirati ih, prikazati kao negativan primer i onda raditi svakako na edukaciji i na prevenciji. Da, evo, posljednja informacija koju prenosi naš portal, kažu dve osobe su životno ugrožene, ali najmlađi ubijen imao je samo 15 godina. To je nešto što me zaista poražava i kao osobu i kao profesionalca. Dakle, ne možete da ne odreagujete. Naša deca nisu kriva, mi smo krivi. Dajte da im pomognemo za sve ono što smo im uradili. Nastavit ćemo razgovor. Idemo slikom ponovo do naše reporterka Jelena Vučetić. Do koje mere uopšte je moguće ući u ova sela gde se dogodio ovaj stravični masakar od juče u 11 sati kada je 21-godišnji UB automatskom puškom krenuo nasumično da puca na mlade, možemo da kažemo i na decu u školskom igralištu. Nadam se, evo, ovo je trenutno slika. Kao što vidite, reč je o selima. Tamo je malo teže uspostaviti internet signal. Nadamo se da ćemo uspeti. Možda bar čujemo Jelenu. Jelena?
nažalost, nismo u mogućnosti da stupimo u kontakt, ali da, ovo je zaista, čini se, poprima elemente epidemije sad. Pandemije, ja bih rekla, a evo sada, pošto je ovo vanredno stanje, vi ste mene jutros probudili, ja sam došla, ali tako, vanredno, nisam ni imala nešto vremena da se pripreme, ali moja tema pa nije problem. Sad mi pada na pamet, recimo, kada sam sa mojim studentima radila pre par godina jedno istraživanje o vezi između huliganizma, recimo, i kockanja. Targetirali smo kladionice. Znate ko je, recimo, problem isto? Koliko mladih ulazi u te kladionice? Jer sam ja studentima dala da rade anketu koju smo posle objavili kao naučni rad o nekim sklonostima, kategorijama koje odlaze u kladionice. Toliko je maloletnih lica bilo po kladionicama. I time treba da se bavimo. Da se donese zakon da kladionice budu van naših škola. Dakle, mi deci dajemo priliku, mi mladima dajemo priliku da skrenu i u drogu, i u kriminal, i u kockanje. To su sve, da vam kažem, poračne stvari koje jako loše utiču na mentalno zdravlje naše omladine. I takođe, ono što bi moglo da bude kao jedan od glavnih generatora ovakvih događaja, jer znate, ništa nije, da kažemo, generalno. Hoću da kažem da na svakog od nas može da utiče različiti okidač za nasilno ponašanje. Za vas i za mene neće biti isto. Dakle, nešto što će nas motivisati na nasilno ponašanje. Svi smo mi individualno treba pristupiti. Ali ja bih ovome pristupila kao jednom post-COVID periodu. Ovo je nešto što su neki pametni ljudi, samo treba, znate, konsultovati te pametne ljude, neke koji pišu radove, istraživanja, već predvideli. Predikcija ovih događaja je bila u mnogim naučnim radovima još u vreme pandemije, gde su svetski istraživači, ugledni profesori i naučnici predviđali talas, pojačani talas nasilja mladih ljudi posle korona pandemije. Zašto? Korona je najviše uticala na mlade ljude. Još za vreme lockdowna, recimo, to su neke istraživanja u Kini, mladi ljudi su pokušavali suicidna ponašanja mnogo više i pokazivali suicidna ponašanja mnogo li više nego li što je to bilo, da kažemo, u regularnim uslovima. Tako da su oni... Šta je to u pandemiji što jedna mlada osoba nije mogla da zadovolji? Prvo, uskraćenost kojih potreba dovodi do ovoga? Prvo, izolovanost od vaše socijalne grupe. Dakle, još je Aristotel rekao da je čovek zon politikon, političko biće. Ko može da živi van društvene zajednice? Ili Bog, ili zveri. Mi ljudi, kakvi god da smo, imamo potrebu za socijalnom interakcijom, je li tako? Izolovati decu, pre svega, i tinejdžere od njihove vršnjačke grupe je strašno. Pa znate, i meni je bilo strašno, jer sam socijalna osoba, da ne mogu da komuniciram sa nekim, da ne mogu da ga zagrlim, da ta velika socijalna distanca. Oni su se osjećali usamljeno, oni su se osjećali izolovano, a da ne govorimo o tome što nismo znali da li ćemo preživeti, kako ćemo živeti, kakav će svet biti. I u tom trenutku se okreću društvenim mrežama, kao jednoj vrsti socijalizacije. A na društvenim mrežama imate svašta, počevši od poluinformacija, lažnih informacija, širenja panike, i to je naravno stvorilo jedan, da kažemo, jedno nagomilavanje nasilja koje je sada prosto, onako što se kaže, ručna je spuštena. I, dakle, kola su krenula nizbrdo. Obično i kada prođe određena stresna situacija, mladi ljudi i uopšte čovek krenu da reaguju kada prođe opasnost na jedan potpuno, da kažemo, drugačiji način, i ja mislim da je ovaj talas nasilja svakako očekivan. Da. Upravo u ovom trenutku stiže informacija, javni servis prenosi informaciju da je masovni ubica uhapšen u B, 21 godina, uhapšen je nedaleko od Kragujevca. Ono što se zna da je on automatskom puškom ubio 8 osoba, da je više od 10 ranjeno. Kao što malo pre rekoh, najmlađa žrtva ima 15 godina. Za napadačem je tragalo 600 pripadnika specijalnih jedinica. Ministar Gašić je rekao da je reč o terorističkom aktu, i više detalja o svemu ovome saznaćemo i od naše reporterke koja je u Kragujevcu. Kroz nekoliko trenutaka doneće nam više detalja o tome. Čini se brza reakcija policije? Jeste. I ja bih, iako nisam sklona tome da neko hvalim, da pohvalim ove mladiće koji su radili na terenu predano, koji su opet stvorili sada jedan osjećaj sigurnosti kada je ovako opasna osoba lišena slobode. To je dobro, ali to nije kraj. Dakle, apelujem isto na sve nadležnosti
nadležne organe da ispituju one slučajeve dece koja su aktivne na društvenim mrežama, koja, molim vas, prave lažne profile sa imenima ovih nasilnika koji su odgovorni za delo koje se desilo prekjuče i za ovo današnje delo. Dakle, moramo urediti mnoge stvari. Moramo urediti takođe zakon koji se tiče prava deteta. Ja sam uvek za dečija prava, ali znate, mora da postoji jedan balans između prava i obaveza. Ne mogu deca da imaju apsolutna prava, ne mogu deca da maltretiraju profesore, roditelje. Deca su mnogo pametnije nego li što mi mislimo. Deca su mnogo naprednija nego li što je bila vaša i moja generacija, zato što su bolje informisanije. I deca mogu i da zloupotrebe ta neka prevelika prava koje im dajete. Naravno, treba uvek zaštititi dete od zlostavljanja. Naravno da dete mora da ima svoja prava, ali znate, ta apsolutna prava gde dete može da vam radi šta hoće, da vas maltretira, da vi ne možete ništa da uradite, to treba da se menja i da se uvedu određene, da kažem, i kontrole i u školama. Dobro je da se vrši kontrola kada reču o upotrebi narkotika, jer upravo korišćenje psihoaktivnih supstanci jeste nešto što su istraživanje pokazala, da svako sedmo dete ima neke veze sa narkoticima, bilo da li diluje u Srbiji, što je poražavajuće, ili je korisnik toga. I molim vas, evo, da iskoristim priliku da vi mediji ste jako korisni. Dakle, da uradimo nešto dobro za našu decu. Dajte da napravimo neku edukativnu emisiju, da budemo kreativni, da napravimo neki program koristeći njihova sredstva, znate, komunikacije. Jer danas deca komuniciraju. Je li to glavni problem? Je li ne komuniciramo sa njima jezikom koji oni razumeju? Ne komuniciramo sa njima njihovim jezikom, između ostalog. Ja to vidim i kao profesor. Ne možete više da držite predavanje kao što ste pre 20 godina. Morate da koristite njihova sredstva i da im se prilagodite.